Pa meni je drago da se to podiglo na neki viši nivo, da se zainteresuo i NALED i u stvari cela Srbija, republička vlada, jer se radi o problemu koji je stvarno veliki. Mi smo kao komunalac ovde to dobili u neku nadležnost, da kažem, da to radimo, a potpuno usamljeni sa zakonom koji nije baš bio dovoljno precizan i dovoljno dobar, ako tako može da se kaže. I mi smo tu borbu vodili, evo, 4-5 koliko već godina, koliko imamo azil i da kažem da stanje nekako držimo pod kontrolom, ali se broj pasa svakako ne smanjuje, broj ujeda je na eto nekom nivou koji je veliki. I drago mi je da će ta borba i verovatno izmena zakona da krene još od ozgo od vrha i da se svi uključe u to da probamo da broj pasa smanjimo. Mi u azilu imamo stalno između 220 i 250 pasa. Prošle godine smo radili dogradnju azila, tako da sad imamo nešto veći prostor. Verovatno ćemo tamo stići do broja od 300 pasa, ali je to, eto, pokazalo se malo da bi se to baš onako primetilo na našim ulicama. Inače se trudimo da što veći broj pasa sterilišemo, čipujemo, vakcinišemo, da i ako dođe do ujeda, da ti ujedi ne budu zarazni, a svakako su opasni, ali da ne budu zarazni. Tako da, eto, ta neka naša mala borba ovde traje, ali nadam se da bude bolje kada se, eto, svi uključe i da i taj problem nekako rešimo.